Gradski stadion u Subotici jedan je od retkih u Srbiji koji još nema osvetljenje i na kojem ne mogu da se igraju utakmice Superlige u večernjem terminu. Predsednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić obišao je danas stadion gde je u toku postavljanje konstrukcije za semafor. Potrebno je da grad obezbedi finansijska sredstva za postavljanje stubova za reflektore i elektroinstalacije, a Fudbalski savez Srbije obezbediće reflektore u vrednosti od 134.000 evra. Karadžić je obećao da će savez u drugoj polovini godine obezbediti veštačku podlogu za jedan od pomoćnih terena kako bi se sačuvao glavni koji je u lošem stanju. U svakom slučaju, evo, krenuli smo i to je lep znak. Sigurno će Subotica i Subotički stadion drugačije izgledati iz prostog razloga što će se moći igrati noćne utakmice, tako da u letnjim mesecima kada su nesnosne temperature moći da se igra u noćnim terminima, što je opet pogodno za TV prava i za televizijske prenose. U svakom slučaju, To je jedan veliki pomak u subotičkom fudbalu, kao što to činimo i u Srbiji. I nadam se da ćemo s jeseni gledati fudbal pod reflektorima. Kako je planirano, reflektori na gradskom stadionu trebalo bi da zasijaju ove godine, odnosno do početka nove sezone. Potrebno je prvo da se uradi projektna dokumentacija, postave stubovi i da se reši problem trafostanice, odnosno instalacije koje trebaju da napajaju reflektore. Praktično danas smo tu da vidimo koje su mogućnosti za postavljanje stubova, za montažu reflektora i praktično, da kažem, krećemo sa nekim idejnim projektom, pa se nadamo ukoliko sve bude kako treba da će u nekom razumnom vremenskom periodu i Subotica dobiti osvetljenje fudbalskog terena. U toku je postavljanje temelja za konstrukciju na kojoj će biti postavljen semafor. Planirano je da do druge utakmice polufinala Kupa Srbije, koja se igra 9. aprila, semafor bude u funkciji.